Pozdrav ljudi, ovaj video će nešto biti drugačiji nego ostali. Znači, zašto sam stavio filter gore na gore na akvarijum, nije do više. Tako ću vam sad to reći. To. Eto, sad ću vam pokušati kratki video. Znači, vidi se da je, znači filter je priloženo da je filter gore. Nije, da stoji ovako, ću vam pokažem. Ne stoji više ovako. A zašto? Ne stoji da tako više, zato što ljudi... Ok. Zato što ljudi ovako meni bolje. Ovako lakše stoji nego onako. Tako da ljudi ovako stoji. A zato što da ne bi gnječio kozice nešto napravi štetu. Tako da on sad stoji tako. Eto ljudi, to je to. Malo ću tako spustiti dolje, neće puno. Do koji centimetar, evo. To je to. To je video, rekao sam da će biti kratak, tako da pozdrav.